Sa nama je strelac pobedonosnog gola za Crvenu zvezdu na drugoj kontrolnoj utakmici na pripremama na Divčibarama, Nikola Krstović. Pre svega sve čestitke na ovom golu, kako je on izgledao iz tvog gola. Hvala puno, pa ovaj gol mi mnogo mi znači za dalji rad. Ovaj gol posvećujem mojoj familiji koja me uvijek bodri, tako da zahvalim mojim saigračima koji su mi pružili ove šanse i ovo dobra utakmica. Imali smo još par dobrih šansi, nismo iskoristili. Evo ja sam rešio utakmicu. Puno sam srećan, ali ovo mi samo daje dodatni motiv da radim sve više i više i da se nametnem treneru za dalji period. Upravo tako, ovo me prethodio naporan rad. Kako do sada izgledaju pripreme iz tvog ugla? Pa iskreno, do sada smo imali baš naporan rad. Skoro radimo dva dana po dva treninga, onda treći dan radimo jedan trening. Mnogo je naporno, samo što odmaramo, treniramo i spavamo, ništa drugo ne radimo. Tako da naporan je period bio za nas, ali mislim da će samo lopta se spustiti dolje i da sve ide onako kako smo zamislili sami. Možemo li od 1. augusta dočekujemo i prvenac na zvaničnim utakmicama od tebe? Pa nadam se. Nadam se da će biti što više gola u ovoj sezoni. Prošla sezona nije išla kako treba, ali zadovoljno sve u svemu počelo je kako treba, ali nadamo se samo da mi budemo dobro prošli u Ligu šampiona i u prvenstvu i u kupu, da sve živo što možemo osvojimo i bit će sve kako treba. Mnogo sreće na tom putu. Hvala puno.